predstavnik predlagača, ministar Aleksandar Antić. Izvolite, gospodine Antić. Ja zaista, ponavljam, vrlo pažljivo slušam ovo i ne želim da polemišem baš u svakom mikrosegmentu, ali samo da kažem, zakon o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru ističe krajem ove godine i u programu nije njegovo produžavanje, tako da će ta pitanja u 2020. godini biti, da kažem, u jednom drugom režimu gde ćemo se mi truditi da ne dođe do nekog prekomernog zapošljavanja u javnom sektoru, ali same te zakonske zabrane više neće biti. Zahvaljujem, ministre. Prvo na repliku narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Niste u pravu, ministre. U zakonu, u predlogu zakona o budžetskom sistemu piše da se primena tog zakona produžava do kraja, da se on primenjuje i za 2020. godinu. Piše u ovom predlogu zakona. Da li ćete vi to da menjate u zakonu o budžetskom sistemu uz budžet? Za narednu godinu ne znamo. Ali sad piše, vama je to očigledno promaklo. Molim? Pa znam, ministre, samo komisija, samo razumela sam šta hoćete da kažete, ministre, samo komisija produžava rada, komisija služi zato da se ne skida. Šta će vam komisija ako se skida zabrana? Ne treba komisija, onda će svako ministarstvo, svako javno preduzeće, svaka ustanova, svaki organ i tako dalje zapošljavati prema svojim potrebama. Kakva komisija? Neće sad neka komisija tamo da sedi i da dangubi i da priča, ne znam, ministru Đorđeviću koliko mu treba inspektora za rad, jer nam se on ovde žali da mu fali inspektora. Ministar Zlatibor Lončar se žali da mu fali inspektora. Zorana Mihajlović se žali da joj fali inspektora. A mi svaki put kažemo, skinite zabranu, primite ljude, kako sme ministar da se žali Skupštini da mu fali inspektora, da mu fali bilo koji, je li Skupština nekad stavila na dnevni red i tražila da se smanji broj zaposlenih? Nije, nego je to tražila vlada, skupštinska većina prihvatila da se zabrani novo zapošljavanje. Dakle, ministre, da ne bude zabude radi javnosti, vi ste produžili i za narednu godinu zabranu zapošljavanja u javnom sektoru. Hvala. Zahvaljujem, ministre Radeta. Reč ima predstavnik predlagača, ministar Aleksandar Antić. Izvolite, gospodine Antić. Produžili smo rad komisije koja treba da spreči da u 2020. godini imamo prekomerno zapošljavanje, da nemamo, da kažem, ajde pod znacima navoda, eksploziju zapošljavanja u javnom sektoru, već da to bude deo jednog sistema u kome će se svi budžetski korisnici moći da imaju ispunjena ona radna mesta i one poslove koji su im u ovom trenutku nužni. Nekoliko godina smo imali, da kažem, određene zabrane, odnosno usporavanja u zapošljavanju u javnom sektoru. Ne želimo da to sada po ukidanju tog zakonskog ograničenja bude jedan nekontrolisan proces u kome ćemo imati sve ono što ne želimo ni vi ni ja. Znači, preveliko zapošljavanje u javnom sektoru, prevelike troškove javnog sektora, ne daj Bože partijsko zapošljavanje i tako dalje i tako dalje. Tako da komisija mora o tome da vodi račun. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Nije šija nego vrat. Zaista, ministre, nemojte, jel vi smatrate da ja ne znam ništa o ovome što pričam? Prvo to, ne daj Bože, partijsko zapošljavanje, sad kogod je gledao ovu sednicu, eno crče narod od smeha. Pa kako se zapošljava nego partijski? Kad je bio neki konkurs na koji se neko zaposlio? Nemojte da čačkate ono što mi nismo već započeli. Ako krenemo u to, daleko ćemo da odemo. Ali ministre Antiću, ajde sad ja vas nešto da naučim. Kako može doći do eksplozije zapošljavanja u vašem ministarstvu?
Jel vi imate sistematizaciju radnih mesta? Imate. Jel vam tu sistematizaciju odobrava Vlada? Odobrava. Znači, kakva crna komisija? Vlada kaže, Antiću, imaš 120 zaposlenih, vi kažete, treba mi 150. Na Vladi objasnite zašto vam treba još 30. Ako na Vladi zaključite da treba, kažete, dobro, prihvatamo sistematizaciju. Ako kažu, ne, ne, mnogo ti je i ovo što imaš, smanjujete. Dakle, nemojte sada pričate bajke, nemojte da vređate inteligenciju i narodnih poslanika i naroda. Dakle, ta komisija znači i podrazumeva da je to produžetak zabrane rada u javnom sektoru. I ministri koji su sedeli pre vas ovih dana tu, niko nije reagovao i niko se nije bunio zato što zna da smo u pravu. A vi ste sad pokušali da odbranite neodbranjivo. Dakle, da li ćete i toj komisiji oduzeti nadležnost, odnosno tu komisiju treba raspustiti? Šta vam je ta komisija? Vlada. U toj komisiji sede neki ministri. Što će vam to ako nema ograničenja zabrane i zapošljavanja? Ima. Dakle, i dalje nećete zapošljavati i niko nije za eksploziju zapošljavanja, kako vi kažete. Ja sam vam rekla i malo pre, nabrojala sam tri ministra, ima ih bar pet, koji se žale da ne mogu da rade svoj posao zato što nemaju dovoljno inspektora da urade ono što oni znaju da je problem na terenu. Ko će to da radi? Pa ti ljudi koje ćete zaposliti. Zaposlite ministre, ali onoliko koliko vam treba. I nemojte više partijske, raspišite konkurs, imate mlade pravnike, ekonomiste na tamo Zavodu za zapošljavanje, jedva čekaju. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Sreto Perić. Izvolite, kolega. Gospodine ministre, stekao se utisak da s gađenjem vi pričate o politici, a vi ne bi tako trebali, nego kažete ono, nećemo više politiku, ekonomija i ostalo, da niste političar, gospodine ministre, nikad ne bi sedeli tu gde sad sedite. Vi ste ekonomista i meni će i trebati malo objašnjenja, s obzirom da ste ekonomista, da vi meni objasnite zašto je ustanovi kulture povećanje za 10%, a predškolska ustanova povećanje plata od 1. novembra za 9%. Zašto je nekim povećanje 15%, nekim 9%, a nekim 10%? Na osnovu čega je to? Jel to postoje neka ekonomska pravila? Ona meni nisu baš najjasnija. Ja sam pokušao malo to da pronađem, da vidim o čemu se tu radi i zbog čega je to. Da li je nekom to ostavljeno na volju prilikom otvaranja neke fabrike ili nečeg sličnog da može da kaže, e sad ćete vi imati povećanje u tom i tom iznosu? Nadam se da ćete malo to da mi objasnite, da bi bilo lakše da mogu ja da objasnim građanima, a usput da vam kažem, ništa mi nemamo protiv povećanja zarada licima koja su predviđena u ovom članu. Čak kad bi moglo i više, mi smo vrlo realni ljudi, nikad ne tražimo više od onog što je moguće, to bi možda bilo dobro i uglavnom su ovde obuhvaćeni, zaposleni u onim sferama gde su ili teško odgovorni poslovi ili nema dovoljno ili da bi na neki način vi podspešili ostanak tu. Vrlo često pričate o prosečnoj plati od 500 evra, hajde da kažemo da je to potpuno tačno, a neko od mojih kolega iz Srpske radikalne stranke objasnio kako se dolazi do tog proseka. Ali objasnite vi meni, gospodine ministre, iz moje Ljubovije, to jedno malo mesto, u toku prošle godine otišlo oko 950, rekao bi ljudi, do 40, 45 godina. U ovoj godini nastavljen trend, ja mislim da će biti oko 1000 ljudi. E ako su to tako visoke i dobre prosečne plate, šta to tera čoveka da ostavi porodicu, da ostavi svoj rodni kraj, pa da ode trbuhom za kruhom, što bi se reklo? Hajmo da vidimo tu ako je moguće nešto da promenimo. I ovo kad rekao ste, zadržat ćete komisiju koja će da kontroliše da ne bi došlo do eksplozije i zapošljavanju. Kome vi to ne verujete, gospodine ministre? Pa nisu vam tamo srpski radikali ili neki drugi koji su protiv ove vlade, pa da bi sad eto vama nešto napakostili, pa će oni odjednom da prime određen broj glasova. Određen broj novih zaposlenih, što bi donijelo novi broj glasova. Ima još jedna stvar. Kad je penzije i plate, kad su smanjene, one su smanjene linearno, tad svima.
i povećan je porez na dodatu vrednost, niža tarifna stopa bila 8, sad 10%, viša bila 18, sad 20%. Nikad niste pričali o tome. Jeste možda razmišljali kad nam tako cvetaju ruže da se smanji stopa na porez na dodatu vrednost, pa da i na taj način pokušamo da izađemo građanima u susret. Ima još jedna stvar, čini mi se svi koji sede u Ministarstvu za energetiku, kao da je tamo ostala neka kugla ili nešto, bila jedna gospođa koja je bila neposredno pre vas, ali bila u tom ministarstvu i ona je građanima Srbije savjetovala. Niste vi još stigli na taj nivo, naravno, nadam se da ni nećete. Savjetovala, ako ne mogu da izmiruju svoje obaveze prema Infostanu i drugim, da prodaju te velike stanove, pa da prodaju stanove koje se nalaze na lokaciji kod hotela Moskve i slično, da kupe neke druge manje i na periferiji. Ponekad i vi krenete u tom pravcu kad savjetujete građanima Srbije da koriste noćnu tarifu. Šta, da pravimo sad vampire od građana Srbije? Hvala vam. Zahvaljujem, kolega Pavloviću. Reč ima predstavnik predlagača, ministar Aleksandar Antić. Izvolite, gospodin Antić. Nekoliko stvari samo taksativno. Pre svega, ja apsolutno nisam govorio sa bilo kakvim gađenjem o politici. Prvo, sve u životu je politika i ova naša današnja rasprava je politika i mi živimo u sistemu u kome politika ima apsolutno značajno mesto i kod nas i u čitavom svetu i u ovom vremenu. Tako da ja politiku apsolutno poštujem, razumem, ali sam, govoreći o ekonomiji i o ekonomskim tragedijama koje je Srbija doživela, ja mislim sa velikim pravom rekao da je politika odigrala snažnu ulogu u svemu tome. I naša, i u okruženju, i globalna. I zato kažem da izuzetno poštujem da u ovom trenutku, ako zaista želimo da Srbija napreduje, ekonomiju stavimo u prvi plan, a kad je politika u pitanju, uspostavimo sistem političke tolerancije i političke stabilnosti. I toliko o tome. Kada su u pitanju zaposleni, nije stvar u poverenju, nepoverenju, nego je stvar u tome što postoji potreba da se neke stvari konsoliduju. Znate, nije dobro kada ministri izlaze i žale se da im fale izvršioci, inspektori ili zaposleni, i ne bi bilo dobro da ta činjenica što svakome od nas zasigurno nedostaje jedan broj izvršilaca se posle rešava na način ko je politički jači, ko je brži, ko može da izvrši snažniji pritisak, i upravo iz takvih razloga je potrebno da imamo i neko telo koje će sve te naše zahteve konsolidovati i prioritizovati u odnosu na realne potrebe i finansijske mogućnosti. Naprosto mi nećemo biti u mogućnosti od januara da krenemo da svako reši sve svoje probleme. Već ćemo morati u odnosu na finansijske mogućnosti i to što nam bude budžetski okvir za zarade, da svako pomalo i postepeno rešava pitanja nedostajućih zaposlenih u svojim sistemima. Molim vas samo da privodite kraju. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Sreto Perić. Izvolite, kolega Perić. Lično mislim, gospodine Antiću, da ste vi dobar ministar i upravo ste sad rekli ono na čemu sam ja insistirao, da vi dođete na te pozicije. Politika je nešto što ne može da se izbegne. Politika cena, evo sad da bi neko znao, znači postoji politika cena i postoje mnoge politike. Vi sad kažete politika u javnom upravljanju i slično. To je neophodno i to mora da postoji, nego ste pričali suva politika. Pa nisu samo političari u Srbiji učestvovali u kreiranju takve situacije. Srbija je bila pod velikim pritiskom, pogotovo u jednom periodu pre 2000. pa i posle 2000. snažan pritisak spolja. Naravno, našli su one koji će im pomoći unutra, kao što ih i sad ima, i onda su građani Srbije plaćali danak i tome.
ali niste mi ništa rekli kako se došlo u situaciju da budu ovi različiti procenti kod povećanja plata. I ne morate čak ni da odgovarate, da ja ću vama reći na jednu opasnost koja će se pojaviti posle ovakvog donošenja, odnosno ovakvih izmena ovog zakona. Mnogi rukovodioci, predsednici ili kako se to već tamo zove kod nezavisnih regulatornih tela, nevladinih organizacija, jel znate, gospođo iz Ministarstva finansija, da su njihova lična primanja, odnosno dohodci, vezani da li za sudije Ustavnog suda ili možda za sudije Vrhovnog kasacionog suda? Znači, oni će neopravdano doći u situaciju da im se poveća plata. Zato što je po zakonima o formiranju i uspostavljanju tih tela predviđeno da će njihova plata biti vezana za platu sudije Kasacionog suda ili sudije Vrhovnog suda. E, to je sad jedna velika opasnost. A ovde, ako postoji iskrena potreba za zapošljavanjem u javnom sektoru, mislim da je, gospodine ministre, bezrazložno taj nivo straha da će sad doći do nekih prevelikih zapošljavanja. Pa to mora odgovorno, to se moralo i do sada odgovorno voditi računa o tome, a zaista činjenica je da vama, kad kažem vama, ne mislim lično na vas, najviše odgovara mogućnost zapošljavanja na određeno vreme, pogotovo sad, rekli ste, u 2020. godini. Do ozbiljnijeg zapošljavanja na neodređeno, tamo gde postoje objektivne potrebe, doće posle održanih izbora. Hvala vam. Zahvaljujem, kolega Periću. Prelazimo na sledeći amandman. Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Miljan Damjanović. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Miljan Damjanović. Izvolite, kolega. Gospodine ministre, ja bih ovaj današnji dan ocenio kao odličan iz razloga što ste se maksimalno uključili da činjenice vi sa vaše strane, mi sa naše strane iznesemo, a izbori će pokazati, jer sud građana je jedini koji je važeći i građani će znati da procene ko je bio u pravu. E sada, čuli smo dosta vaše argumente, čuli smo i od naših poslanika ključne stvari o kojima smo želeli da govorimo, a to jeste kakav je trenutno život građana Srbije u realnosti. Jedno su brojke, brojke ne mogu da utiču na svakog građanina ponaosob, to je normalno, ali ajde da pogledamo kako stvarno stoji situacija. Isto u jednom trenutku kada smo razgovarali koliko košta život, ko živi sa dva minimalca ili malo više od minimalca, pa mogli bi da uzmemo i onaj koji radi za minimalac i za prosečnu platu, ali jednu stvar ne možemo da, jednu činjenicu ne možemo da zaboravimo. Pa postoji dobar deo građana Srbije, a i vi ih verovatno poznajete, bračnih parova, gde je barem jedan supružnik nezaposlen. U tom momentu, kolika god da je plata, da li je minimalac ili prosečna, pitanje je koliko je moguće iznad proseka gde bi taj bio zaposlen. Ako pogledamo sadašnje fabrike, investitore koji dolaze, evo, gledao sam sinoć na Dnevniku 2 jednog investitora iz Turske, dobro je što dolaze investitori, ali su to bili uglavnom sa osnovnom i srednjom stručnom spremom i plate su malo, najminimalcu i malo iznad minimalca. Znači, ukoliko jedan supružnik ne radi, život je još teži. I to je ključna stvar oko koje ne možemo da se složimo kada, mi smo govorili, kada iznosite predstavnici vlade u javnosti i kažete evo to sad ide ovim tempom, ide ovim ili ide onako ili ide onako. Znači, nekada širu sliku moramo postaviti i moramo da govorimo i o onim građanima koji zaista izuzetno teško žive u uslovima koji su danas na snazi.